Ovo iza mene su ovi socijalni stanovi. Žive Romi. Neša, moj menjak, mi je poslao poruku da dođem ovde da snimim i da predložim Bobanu Toliću da se i u ovom naselju napravi ograda od Tijabarskog groblja. I evo, ja sam ovde. Osim toga, našao sam još mnogo tema. Mora ljudi da se živi. Moramo da se borimo. Valjda ćemo.